Ćao svima, ja sam Milica Kalinić, certifikovani personalni trener i bikini fitness takmičar. Za sav fitness, lifestyle i vlogerski sadržaj, subscribe-ite se na moj kanal i budite u toku. Gde živim ja? Moj prvi obrok danas bile su rolnice sa cimetom koje sam napravila negde oko ponoći. Trenutno to izgleda ovako. Ovo ne izgleda tako lepo zbog ovih mrvica i to, ali verujte mi, top su. I malo je drugačije testo. Ovo je brioche testo. Evo, upravo sam izvadila jednu rolnicu. Slušajte kako bez blama tepam hranu. Testo je toliko mekano. Tako da... To je obrok broj 1. Na kameri. Ali računajte da sam pojela još dve od jutros. Ne misle ljudi da ja nemam nikakve prijatelje, sam tad u životu. Ovo je Marko Mićević. Ili ti poznati kao Marko Baz. On je naš uspešni trener. Za jako kratko vreme je napravio jako ozbiljan posao i zapratite ga. Trenira klijente u Team Vito na Vračaru i u Imperialu. A došao je ovde specijalno da da jedan review mojih kužića sa cimetom. Čak ima brašno. To je brioche testo. I moj danas imaju čitaj. Ne moraš sve da pojaš. Pa ne sam ja to straču. Kako? Ćao. Koji će da mi otvore? Kako kako? Ima cimet. Cimet, jel voliš cimet? Cimet, to ti je cinnamon bun. Ono, klasično što Ameri jedu, što svuda ima. Da. Ali ovdje ne, jer sam ja odlučila da napravim sada. Evo, nećemo još da stavimo problem. Kako se dopada? Deset, položila si. Možeš da se udeš. Tanja, moraš isti kolač koji sam probao da probaš. Ne, ima ono svoj. Ima svoj. Da, svako ima svoj. Zašto mene ne snima niko? Aha, okej. Ja sam upravo Tanja ponudio jedan kolač i odbijan sam. Da. Nemo već. Zato što ima svoj. Da, Tanja, ja mislim i ovaj. Cheat day-u nikad kraj. Kao. Gotovo. Malo se znojim. Termički efekat hrane. A u Milice, ali si ga zakamuflirala. Baš je lepo varo. To je brioche testo. Sviđa mi se ova reakcija, vrlo iskreno. Baš si lepo. Da, brioche testo malo je drugačije, pa sam isprobala nešto novo. Kako je mekano, a brate, znaš... Na onaj blender, kako si, tako da ću... Brzo, brzo. To je samo ovo. Kako? Aj. Sreća, pa je Marko zaboravio svoj. Da. Da ću joj poneti oba. Tako je. I Tanji je čitaj. Da. Da. Ja sa ovim danima kad jedan se osjećam kao da ja moram nešto da ispoštujem i sad je kod ove paprikaš koji se meni kao jeo juče, ali ja sam danas jela i te rolnice i to, ja nisam navikla da jedan toliko i ja nema... I sad neću moći paprikaš. Pa mogu ja, ali bit će biti muka, razumeš? A osjećam kao da sad je glupo da ja to ne pojedem i sad mi je totalno ono... A evo, super mi je, prošli put mi je bilo muka, brate, od 4,5 krofne i pice, sad sam pojela ovo i 3 rolnice i nije mi muka. Što je do jaja? Ovo je 5 krofni, isti normalno. 4,5. Pa šta, ove rolnice su male. Ali dobro, od 5 ujutru sam. Ja sam pojela dve u 5 ujutru i onda sam se vratila spavom. I ja ću s mlijekom.
moram da saopštim Marku Bazu da najverovatnije njegova rolnica neće preživjeti. Evo ovako, kupila sam čokoplazmu koju obožavam. Kupila sam Oreo Joy Fills. Su kao neke rolnice sa čoko karamel krem ukusom i beli Kinder Bueno jer vas kasa uvek nekako prevari da uzmete još nešto. Taktički skroz. Probat ću ovaj Oreo. Iako nisam ja baš toliko luda za Oreo, ali ajde, čokoplazma, znam kako je, a moram, ja ovo baš malo, malo, malo. Ok. Pošto smo ko babe. Mislim kod tate, ali ja to zovem kod babe. Ovo što je babin paprikaš. Doduše i tata mi super kuva, ali retko. Isto kao i ja. Ja sam na svog tatu. Deji, mlegiće! Deji! Deji! Žečko, voj! Paprikaš. Ova je, brate, mekan. Pa što bi se cimala za tamo? Ti uvijek brigaš neku maminu brigu. Slagalica je za ozbiljne ljude. Ali sam pokidala i da li je razbibriga. R, A, Z, B, I. Razbibriga, brate, znaš da sam ja pokidala ovo? Samo da mi je cimeta da gleda. Kako se zove ovaj plavi? Razbij briga! Ne slušam tambur. Možda te beljača. Ni Bratislav ne sluša tambur. Ti kao znaš? Koje latinski sinonim se koriste za udove? Ekstremiteti. Odlično. Da bome. Gdje ti i duce vidiš, je li? Ne, snimam. Engleska? Brate, ja sam kralj. Big Bang Theory. Zašto ne znam na srpskom? Arthur Stritton i Sidney Nolan spadaju najznačajnije slikare koje države? Australije. Mislim, jedi sve, ali ovo sam ti stavila. Žem se. Ne sviđa. A šta ga, ja to rukama jedem. Pa može tako. Pa dobro. Kao? Pa slatko je. Okej. Pa i te... Znam. Da znam. Znači, nešto glupo, lik ja stoju, stavim... Ma rekao sam gluposti! Sve jedno i da si rekla i gluposti, retardirano je, brate, on ušao si kao čovjek, hoće jedan kao gluposti, znaš kao. Zvala sam palačinku. Palačinka. Ej, nije, iskreno. Meni super, Nutella plazma, brate, klasika. Ja volim. Ali je debelo testo, brate. Jeste, ali za dobru svinju nema loše pomije, tako da. To je uvijek bilo i bići. Mislim, sad... Nisam ti ja neki izbirač za ove stvari, nisam ni za šta. Pretvori u suvile. Eko je on? Paš nema više nam. Ne, ne jede mi siska. Bog toga. Sviđa mi se što je zapeklo testo, malo jače. E, pa to ide, ja volim kada je hrskao. Nije hrskao, nego onako... Reši. Znači, kad god... To ćemo izaći, ja. Alo? Da. Kad god... Ti znaš da ja ne vidim da je to. Ma ja budam.
naših, ja gledam. Ne priđi mi, ne ugasi žal. Znaš da nema više ni jedna karta za Maju Berović u Plitvicama. Jedna jebena karta. Gledao sam, ima se pare odmah pored Bine 25 ili. To je repriza. Da. Ja znam, verujem mi da sam ustanjen za novu godinu da ne idem nigdje samo tamo dozim. Ali pazi, pored Bine, Maja Berović, pored tebe, Grmilica. Znači, skačem iz onoga se pare na nju, brad. Mislim, dobro su je besmel, ono. Kupuje Jali i Bubi poklon od 50.000 eura, mislim. Šta? Da, kupila bi se čitala. Kupila je za 50.000 eura za rođenje, kao njima dvojica. Mislim, nije im isti dan rođena. Njima dvojici? Pa što su njih dvojica? Braći blizu? Ne znam, kao Jala i Bubi. Znaš kao njima dvojici kao uzim. To neka spika. 50.000 eura. Pa iskreno? Ličaš ti. Ne. Ja te pare nemam, brad. To će mi isto iseći. Možda jedeš. Ja si ovo grajem. Sam bolesna što bi mogla da jedem. Ali mislim da sam s ovim... Završila večeras. Završila. Definitivno. Jedino ako ne ostanem budna do 5 ujutru pa pojedem još nešto, ali... Što nije isključeno? Nije isključeno, ali... Sad se osjećam... Baš sit, onako, taman, nije mi muka. Ne znači da neće postati muka kroz 15 minuta, ali dobro sam. Ne skini. Yeah.